Ćao svima! Primetila sam da su počeli serijali Back to School na YouTube-u, tako da sam odlučila da dam neki sopstveni twist, odnosno obrt na celu tu priču. Dakle, uradit ću nešto što je totalno u mom fazonu i naravno nešto što je vrlo onako tipično za mene, a to su storytime videi. Dakle, ja neću snimati ni DIY, niti bilo što slično što rade drugi YouTuberi. Ja ću vam ispričati kako je bilo moje iskustvo prvog dana u srednjoj školi. Dakle, prva stvar, ono što verovatno vas sve zanima, jeste u koju sam srednju išla logično. Ja sam išla u privatnu srednju, radi se o gimnazijoj opštoj u Novom Sadu. Da, ja sam ceo život rođena i ceo život živim u Beogradu, to jest u Zemunu tačnije, naravno. Sad sigurno se pitate kako sam dospela ja u Novi Sad. E, ovako, jedna kratka priča te jeste da sam ja od uvek jako volala Novi Sad, naravno nikad nisam želela tamo da živim i ti bilo što slično, ali sam generalno jako volala taj grad, jako mi se svideo, iako sam, moram da priznam, pre srednje škole bukvalno dva puta bila tamo, ali mnogo bi se dopao. I sad, kako sam završila osnovno, ja sam imala jarku želju tada, iz ne znam kog razloga, da upišem gimnaziju. I gimnazija, u tom trenutku, nisam se ja puno ni informisala, ni ništa, jednostavno gimnazija je bila nešto što sam ja utripala u svojoj glavi da ja treba da završim. Niti me mama na to, znači ništa, mama je bila upozorna, završavaš šta hoćeš, totalno tvoj izbor, znači nikada nije bila jedna od onih roditelja koja vrše pritisak ili presiju na dete, znaš. Znaš. U svakom slučaju, kako se ove, to sam se kažem vam ja nešto lično tripla da ja treba da završim gimnaziju, da to tako prosto treba, jel te? I kako se zove, ja sam želela da upišem nešto u Novom Sadu, to mi je također sinulo u posljednjem trenutku, inače sam trebala da konkurišem za 10 u Beogradsku i za Zemunsku, ali je meni u posljednjem trenutku sinulo da bi ja mogla da upišem nešto u Novom Sadu, tamo onda iskoristim priliku da živim tamo da vidim kako je. I uglavnom mi se tu raspitamo za srednje škole po Novom Sadu i ispostavi se da u toj privatnoj srednjoj školi jedan čovjek koga je mama tad poznavala, nisu bili bog zna kakvi prijatelji, poznavala ga, je bio direktor tada. I u fazonu ja sam upisala tu srednju samo zato što, eto, mislim, bilo mi je svejedno koja god ide u Novom Sadu, a tam je bila super zato što je u centru, to jest jako blizu centra, i ima svoj internat ili dom, kako to hoćete da nazovete, kako god želite. I u svakom slučaju ja sam otišla tamo onako, pošto prvo idete na upis. Pre prvog dana škole. Fora sa tim školama u kojima imate internat jeste da dođete par dana ranije, tipa ako u ponedeljak počne, vi dođete u petak, malo se upoznajete, to je otprilike prednost internata, što vi faktički većinu dece iz svog razreda upoznate pre prvog dana škole zvanično. Tako da mi smo fazom došli u petak da se tu upišemo, da oni nas mesta u sobe, bla bla bla, truć, tu je subota, nedelja prošla i u ponedeljak prvi dan škole. S tim što sam ja bila dosta... Tada, dosta zatvoreniji tip nego što sam sada. Nisam bila zatvoren tip, ali u odnosu na mene kakvu sam sada, jesam bila zatvorenija. Ja tu, pravo da vam kažem, nisam mnogo ljudi upoznala tokom tog vikenda. Jesam nekoga, naravno, pre svega devojke koje su bila sa mnom u sobi, normalno, ali nisam upoznala ceo razred, iako sam imala priliku i mogla sam. I u svakom slučaju, sad taj internat je onako... Bio je, ako se pitate, vrlo modern, vrlo onako sve čisto, lepo, uredno. Nije to bio neki internat, ono, neka rupa, nego baš onako lep internet. I sad, taj internet je u obliku slova P ćiriličnog, znači ovako ide. Znači ovo, kako sad, ne mogu da stavim prste, evo ovako. Znači ovo vam je internet. Ovde su sve učionice, ovde su muški i ženski internet. Znači ovo ženski, ovo je muški. A ovde su učionice i učionice su takođe ispod spratova gde su, znači učenice su i ovde, znači gore su na prvom spratu sobe, ispod toga su također učenice. U svakom slučaju, što se tiče muškog i ženskog internata, nije bilo dozvoljeno penjenje u soba, naravno, mislim, to se dešavalo x puta da se penju, mislim, to ne možeš ti zabraniti ako nešto neko hoće, to je logično, ali kao bilo je zabranjeno, znaš, ono što, jes, jes. Mislim, ono, ja ne znam da sam ikada bila na muškom internatu, u muškom internatu, što nikad nisam bila... Nije u kakvoj vezi s nekim iz tog internata, tako da nije mi bilo šta ću ja govore, nije mi bilo zanimljivo uopšte. U svakom slučaju to je tako bilo, sad vam pokazujem kako internat izgledao. I kako se zove, taj prvu godinu smo mi imali ovdje ženski internat, mi smo imali u ovom delu. U ovom delu, znači smo imali prvi čas, prve godine, prvo bilo šta. I u svakom slučaju ja sam se tu upoznala sa ovom jednom devojkom Lidijom i ona je meni bila totalno cool, ona i njena sestra smo bile skroz cool. U svakom slučaju mi kao idemo nas dve zajedno. I sad nas dve zajedno, primetila sam, ni ona baš nije bila preterana nešto otvorena, ona i ja smo se skontale sasvim slučajno, tako što je mene njena mlađa sestra startovala, ona je baš onako bila kao sa svima, ovo ona i ona tu mene startovala, bla bla truć, i onda smo na kraju nas dve skontale da njena sestra ide sa mnom u razred, to je da će ići. Inače, svaka godina je imala po jedan razred, znači faktički 4 godine, 4 učionice, 4 razreda. Znači, to je to što vam ja objašnjam. Jedna učionica, jedna, jedna. Pošto ovaj deo ovdje u sredini je bio podijeljen u 2 dela.
Tako da kažem, a mi smo imali u tom srednjem delu prvi čas. I u svakom slučaju, ono što je meni zanimljivo i što je obeležilo što se mene tiče prvi dan škole, za mene, jeste to što smo Lidija i ja jedine kasnile. Znam da će se smijeti ako ovo bude gledala, meni su ovo jako lepe i slatke uspomene, ali ona i ja smo, ljudi moje, od svih ljudi, jedino nas dve kasnijemo. I znate što je još bilo vrlo zanimljivo? Inače, učionice su nam bile onako povelike, nisu bile male. I u svakom slučaju, sad mi dolazimo, onako kasnimo na čas, ulazimo i nećete verovati, sve klupe zauzete, to sam zapamtila do dana današnjeg, sve klupe su bile zauzete, samo ona, direktno ispred profesorke, je bila slobodna. I to nam je bilo onako dodatno za pamćenje, ono, em što smo kasnile jedine, em što smo došli samo jedna klupa slobodna i to ispred profesora. Ono, kao bila su tri reda i u srednjem redu ispred prve klupe je sedeo profesor s njegovim stolom. I kako se zove, ja se sad ne sjećam naravno koji je bio prvi čas, ne sjećam se da li je bio profesor, ko uopšte stvarno se ne sjećam toga. Ali u svakom slučaju sjećam se da je bila jedina ta klupa prazna i ništa, naravno mi sedne, sela je opuštena varijanta. I onda kad je došao prvi taj odmor, onda sam se upoznala sa celim razredom, ja mislim. Tu smo se onda već svi opustili, mada kažem opet većina njih se već znala zato što su lepo iskoristile ta dva koje su imali da se upoznaju za razliku od mene koja prosto, eto, sam se držala Lidije i tako, eto, nekih ljudi koje sam upoznala zbog njih samih, da li su mi prišli ili šta već. U svakom slučaju ja nisam bila baš ta koja će da prilazi. Bila sam inače mnogo drugačija, to svi znaju koji gledaju ovo, bili su sa mnom u srednjoj, bila sam mnogo drugačija kako se u srednjoj školi, zaista totalno druga osoba. Bila sam onako, umela sam da budem, nisam bila snob, ali imala sam običaj da dajem sliku o sebi, a ta slika nije imala mnogo veze s tim kakva sam ja stvarna. Ali dobro, u svakom slučaju drago mi je što sam se promenila zato što vjerojatno ne bi baš dobro kroz život prolazila. Bila sam onako dosta nadrndanija tada, sad sam više onako kao sve cool, sve veselo. I dalje imam svoje drama momente naravno, ali tad sam baš onako bila nadrndana. Ali tada sam bila mnogo veća flegma. Koliko god bilo to kontradiktorno jedno drugom, bila sam onako nadrndana, to jest više sam ja delovala. Nisam bila nadrndana nikada, nego sam takav, znaš, ono stav odavala, onako tipa stojim i gledam tu fazonu. Znaš, tako sam bila u srednjoj i onda samim tim nije baš puno njih ni želelo da me pridje, logično, nisam baš odavala utisak najdruštvenije osobe, a to u stvari bio samo moj štit na neki način, zato što znate da se nisam baš dobro provela u osnovnoj, tako da onda baš i nisam mnogo verovala ljudima poslije toga zaista. Šta sam baš htjela da vam kažem? Da, ja sam se u trećoj godini ispisala iz te škole, totalno random neka stvar, znači nema veze sa tim, meni je bilo jako lepo tamo. I onda sam četvrtu godinu završila u gimnaziji u Staroj Pazovi. Mogu da zamislim koliko vam tek sada ništa nije jasno. Juče sam se vidjela s jednim drugarom posle 100 godina, mislim da mi je upala kosa u oko, nisam sigurna. Juče sam se vidjela s jednim drugarom posle 100 godina i on me pitao kao, koju si ti već gimnaziju završila? Ja mu rekla, on kao, šta? I ja sam ona bila u fazonu, da, druže. U svakom slučaju, u čemu se radi? Radi se o tome da sam se ja u drugom polugodištu treće godine ispisala. I sad ne znam koliko ste upućeni i ne znam da li to i dalje važi, ali tada je važilo da imaš 7 ili 10 dana, ne mogu sada tvrdi, mislim da je 7 dana od trenutka kad se ispišeš iz jedne srednje škole da se upišeš u drugu, inače gubiš pravo automatski na školovanje. I ja sam, kažem, pošto sam tada bila neviđena flegma, koliko sam sada živa vatra, toliko sam tada bila flegma, ništa me nije zanimalo. I ja sam se ispisala iz te škole i ja sam sad onako, htjela sam da upišem 10 u Beogradsku, pošto sam vam rekla da sam ja i u prvom mahu žela da konkurišem tu ili u Zemunsku, inače završila moja mama. Inače išli smo u istu osnovnu, majka Jugovića u Zemunu, išli smo za malo u istu srednju. Za malo. Sad ćete čuvati celu priču. U svakom slučaju, i ja sad onako flagmišem kod kuće, gledam TV, digla sve 4 u visu, uopšte me ne zanima ništa. Peti dan, bio je petak, sećam se da je bio petak, ja sam u ponedjeljak morala da budem upisana negde ili je kraj. I ja u petak se onako opsetim da bi ja mogla da se upišem, dobro pa nisam čekala 7. dan, i ja odem u 10. Beogradsku gimnaziju i mene sačeka neka direktorka, ja ne znam da li je ona direktorka i dalje 10. E sad, o čemu se radi? Radi se o tome da sam otišla kod njena razgovor koji je trajao tipa možda 2 minuta, moj upis u srednjoj trajao 2 minuta, prelazak, gdje ona meni rekla. U svakom slučaju, ona meni samo rekla, znači pitala me ime i prezime, naravno, i pitala me u kojoj si srednju išla. I ja sam rekla privatna gimnazija u Novom Sadu, gdje ona meni rekla ne može. Rekao, molim? Kao, ne može. Ja rekao, izvinite, a zbog čega, s obzirom na to da mi niste ni ocene još uvod pogledali?
Ne možemo, mi ne primamo učenike iz srednje škole, iz privatnih škola. Ja rekao, mislim se, bitch, please, u kom svetu živiš? I ona kao, ne. Ja joj rekla da moram da se upišem negdje, imam još dva dana, nema govora. Znate, kad žena nije imala šanse da se s njom nije bila ni za kakvu vrstu saradnje u tom smislu. Ja ono u fazonu ništa, mamu zovem, ovo ono šta ćemo, i kaže ona, ajde kupi se, idemo u Zemunsku. Kupi se. I kažem, pošto je bio petak, ono subote, nedelja, ne rade mi škole, nemam gde da idem, a ja u ponedjeljak moram da, da budem upisana negdje. I gde ću sad, šta ću, i mi ajmo u Zemunsku. I sad, kao što znate, u Zemunskoj imate prirodni i društveni smer. Nema opšta gimnazija, normalno. Mislim, gimnazija nije opšta, to hoću da kažem. Ali ajde da kao pokušam na društveni, imaću da polažem razliku predmeta, ali nije tako strašno na prirodnom. Bi, na primjer, imala mnogo više da polažem. I ja u fazonu, kao, odem ja u Zemunsku, tamo su bili fenomenalni, zaista jako su bili fini ljudi tamo. I oni su bili u fazonu, slušaj, kao mi imamo preko 40 njih u svakom odeljenju na društvenom smeru, a što se tiče nas na privatni, na ovaj prirodni, možda kreneš danas. Ili od ponedjeljka kako hoćeš. Ja sam bila u fazonu, gde sam ja za prirodni smer, nema šanse. Stvarno nema šanse, ja sam rekla ne hvala, ono bukvalno ne želim da idem na prirodni. Ono, verovatno bih išla da baš nisam imala neke treću opciju neku da nisam imala, verovatno bih otišla, ali ovako, ne, zaista nisam žela se bavit s time, nije za mene, nikada nisu bile prirodne nauke, to je prosto to, ja sam više društvenjak, društveni tip. I u sljedećem trenutku sad mama i ja ostali kao ne znam šta da radimo, gde ćemo sad, šta ćemo sad, petak, popodne, gde ćeš da ideš sad, Emilija, u ponedjeljak moraš da budeš upisana. I u svakom slučaju, u tom nekom trenutku mi je bila kod kuće, valjda, ili u gradu, još uvijek nisam sigurna, ne sjećam se, zove moja razredna, moju mamu iz Novog Sada, koja mi je bila razredna, opet kažem, da pita kako sam, gde sam se upisala, šta radim i tako to, i moja mama joj ispriča sve šta je bilo, i ona kaže, ajte vi, kako se zove, znam da se Emilija neće svidjeti, ali ajte vi, mene poslušajte, imam jedan predlog za vas, pa kao, ako se njoj ne svidi, vi slobodno možete se ispričate, nije ništa bitno u fazonu, znači samo da bude upisana da ne bi izgubila pravo. I kao šta, kako mi sa njom, kada ona nama kaže da je njen rođeni brat direktor gimnazije u Pazovi. Ne znam da li on je dalje direktor, verovatno jeste, nemam pojma, nije ni bitno. U svakom slučaju tada, pre 3-4 godine kad sam upisala, ne, pre 2-3 valjda godine, je on bio direktor i ona kaže, znam da se Emilija neće dopasti u fazonu, mislim nije u Beogradu, ipak je malo dalje, ali kao eto, nek se upiše, nek bude nedelju, dve dana, čisto dok ne nađe nešto drugo da se snađe. To je trebalo da mi bude bukvalno prijelazna faza. I ništa, ja u fazonu, brate, mili, 45 minuta mi je trebalo do Pazova, lastom sam išla, s tim što to nije toliko strašno sada po pogledu, ali to je tada za mene bilo bukvalno bolje mjeseci ruke i noge, doslovno. Znači, nikako nisam željela, pogotovo što sam rekla da sam još tada u srednje bila ono kao malo, dani i tipi, definitivno mi to nije bilo po volji, nije mi se dopalo. Ali ništa, odem ja tamo, sad, ima zanimljiva, eto, prvi dan i tamo u školi. Ja sam upala, kažem, to je bilo drugo polugodište treće godine i slušajte sad, ja sam imala neku razrednu, ona je generalno bila okej žena, sad znam da ljudi iz mog razreda koji budu ovo gledali imaju totalno podeljeno mišljenje o njoj, znam, mislim, žena je vrlo onako specifična i baš ono ili je voliš ili je ne voliš, totalno je, ono, ja nisam bila neki najveći ljubitelj, ali do kraja nisam imala ni nešto specijalno protiv nje. U svakom slučaju ona je bila jako čudna i ona je tipa, ja sam sedala kod direktora kancelarije i ona je došla, onako u sred, ne znam, mislim, ako, bila je prepodnevna smena, njima času je počinju u 7:30, ja sam tu oko 9, ona je oko 9 došla po mene, tako nešto. I ona je došla, pružila mi ruku, predstavila se, ja se predstavila, ona kao, ajde. Ja rekao, gde, ajde, mogu da sačekam da zvoni, da buđem na odmore, ne da me ubaci sred časa. Ajde, nema čekanja, znači prvi put me žena upala, nema čekanja, ajde. Ja ono u fazonu, već mi se tu nije svidjela u startu, i ja ono, ajde, nema veze, mislim, šta ću sad, ne mogu da kažem, e, brate, neću. I ništa, i ona tu mene, ovo je bilo svima smešno, ona je tu bukvalno otvorila vrata od kabineta, mene ovako uz leđa, onako, samo unutra, nije me predstavila, žena zatvorila vrata i otišla. I ja onako bukvalno ostala, znaš ono, kao eto, mislim, ovi se me gledaju i gutaju me pogledom, to jest pitanjem, ko si ti, otkud ti ovde, a ja ono u fazonu s druge strane, ja sam debil. Znači, to je bilo ono, nikada to neću zaboraviti, kako je samo otvorila vrata, ovako me unutra šmugnula i zatvorila. I onako ostalo na vratima, sreća, pa smo imali tada čas srpskog, profesor srpskog je zaista bio fenomenalan i zaista on, imala sam samo sreću što sam kod njega. Da, nisam rekla još jednu bitnu stvar u cijeloj priči.
Ona je mene na pismeni ubacila. To čak nije bio ni običan čas, oni su ljudi imali pismeni iz srpskog. Svi onako čute, radi, samo on otvara vrati, upadam ja. I kažem opet, hvala Bogu, pa je tu bio taj profesor srpskog koji je stvarno divan, divan čovjek bio. Ovaj, tada prema meni, stvarno, ovaj, dosta mi je tada pomogao u smislu da nisam ispala baš totalni kreten. Ovaj, jer bukvalno kao je ovo, ona predstavio se, pružio mi ruku, ovo, ona i rekao mi gdje da sednem. I tu sam sela kod jednog dečka, ovaj, Save. Savo, ako gledaš ovo, pozdrav. U svakom slučaju, ovaj, ja sam sela pored Save i sreća, opet još jedna sreća što sam sela pored Save jer je Sava takav brbljivac. I onda kada je zvonilo, pošto sam ja kažem u pola na pola časa, posle 15-20 minuta je zvonilo. I onda kada je zvonilo, prve osobe koje su mi posle toga prišli su bile Nina, moja najbolja drugarica, sadašnja Nina, Ninomir moj, i ovaj, Mirjana. One su mi prve prišle, bile su u fazonu, bile su jako sretne što im je došao neko novo razred, jako su bile, bile su sretnije, njih dve su bile sretnije od bilo koga u tom odjeljenju u tom trenutku. I onda naravno tu sam sa njima otišla na taj, mislim da je tada bio veliki odmor, to jest jeste bio veliki odmor zato što smo išli da jedemo. Tu smo se ispričala i tu sam se već osjećala mnogo i oslobođenije i bolje jer već sam znala u startu tri osobe. I onda kad sam se vratila u učionicu prije početka časa su mi i drugi prišli da se upoznamo, zaista su bili svi super, ni za jednu jedinu osobu iz tog odjeljenja ja sada ne mogu da kažem čoveče koji je to kreten bio. Baš su stvarno su bili ok, naravno u svakom odjeljenju postoje određene grupice, u svakom odjeljenju se vremenom izdvajaju i odvajaju ljudi koji prosto druže se u grupicama ljudi koji prijaju jedni drugima i to je sasvim ok. Ali zaista nisam imala loš odnos, apsolutno nisam iz odjeljenja tog, isto to mogu da kažem naravno i za ljude iz Novog Sada. Ove, s tim što je naravno u Novom Sadu totalno druga stvar, jer ipak smo mi živeli zajedno faktički, tako da prijateljstva koje su nastale u Novom Sadu, u toj gimnaziji su zaista za cijelo život, to je totalno drugačije od ovoga u Pazovi. Ove, i iskreno, mene danas kad pitaju koji ti je najlepši period u životu, najlepši period ikada u celom životu je bio taj kad sam bila u Novom Sadu. Jer to je nešto što zaista ne može da iskusi svako, ne može, prosto nema svaku priliku da iskusi da živi sa ljudima, sa toliko ljudi koji su mu zaista ono dragi, bliski. Mislim, naravno da je to loše ukoliko imaš konflikt sa nekim, logično, znam ljude, milion ljudi su imali konflikt jedni sa drugima, ali ono, mislim, to je sve manje više, tada su veće šanse da se pomirite, izmirite kad već živite tu vrata do vrata, ali zaista to je neprecenjivo iskustvo i ukoliko me bilo ko gleda koji ima bilo kakvu priliku da ode negde na školovanje u internat, nebitno da li je to fakultet, koleđ, tačnije srednja škola, nebitno, slobodno iskoristite priliku, nemojte da se plašite, nije ništa strašno, kažem vam, najlepši period u mom životu i zaista mi je ostao u srcu onako baš. Tako da eto, mislim, šta da vam kažem, to je bilo eto iskustvo vezano za prvi dan u jednoj i u drugoj srednjoj školi, kao i prebacivanje i cijelu tu priču. Naravno, meni se jako dopalo Pazovi, pa se na kraju nisam ni mrdala odatle, tu sam ostala do kraja, išla na maturu, sve završila, sve bilo super i zaista eto moram da kažem, prelepa iskustva i iz jedne i iz druge škole, naravno svako je lepo na svoj način i dosta su drugačiji iz spomenutih razloga naravno, ali prelepo i hvala Bogu koliko mi nije bilo ovaj, dobro u osnovnoj, toliko mi je zaista u srednjoj bilo vrhunski i u jednoj i drugoj. Hvala Bogu, imala sam zaista dosta sreće što se toga tiče. Tako da, eto, nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite još neki story time video, slobodno možete napišiti to u komentarima. Svaki share je dobrodošao, pošto nam je Welcome to Fest za nešto manje od mjesec dana, a ja imam ogromnu želju da dođem do 20.000 subscribera do Welcome to Festa, tako da ukoliko, eto, ste dobre volje, šta znam, šerujte video, šerujte moj kanal kako god ovaj, želite i hoćete. Ako ništa, naravno, hvala, ukoliko ne volite to da radite, to je skroz ok. U svakom slučaju, vidimo se već sutra u novom videu. Ćao!